ekipa i dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo slime. Dugo ga nismo pravili, sad ćemo ja i tata da pravimo slime i onda izvlačimo sastojke odavde i ubacamo boju. Imamo ovaj džinovski lepak. Stavit ćemo malo. Jer ne želimo ogroman slime. Mislim da je to dovoljno. I sada uzimamo penu za brijanje, trebamo je dobro izmućkati. Mislim da je to dovoljno, ekipa. I sad ćemo ovo da umutimo, a onda dodajemo aktivator. I sad dodajemo aktivator ili bojnu kiselinu, kako sad. I sipat ćemo 2 kasike bojne kiseline. Jedna. I sada vidimo da li smo uspeli da napravimo slime. Da li smo uspeli, ekipa? Mislim da ćemo da uspemo. Evo ga. Ali nismo još skroz. Skroz je. Ekipa, prvi slime nam nije uspio. Pravimo drugi, a mama pokušava da napravi slime kako treba da bude, ali nešto nismo dobro uradili, tako da ćemo ponoviti. Možda smo stavili previše pene, ne znam što je u pitanju. Ekipa, pokušavamo da napravimo slime. Da li će ovaj da uspije? Možda će da uspije ovaj slime. Nešto očigledno nije u redu. Možda pena istakao je. Ja ekipa i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pravimo slime. Istješćemo ovaj lepak koji je crvene boje. Evo ga. Sad ćemo dodati penu za brijanje. Evo je. Pena za brijanje. Odavde nam je spao aktivator. Evo ga je aktivator. A sada istjesam penu. Da promešamo i sad da sipamo aktivator. Ekipa pravi se veliki slime. Ne mogu da ga mutim više, napravio se. Mislim da ne treba da dodajemo rozu boju, zato što je već roznikao.
Evo ga slime. Napravili smo slime, ekipa. Ekipa, uspali je slime. Ekipa, uspio nam je slime. Predobar je. Sad samo da izvadim kašikicu. Samo sam se ulepila u slime, ali ispao je odlično. Sad ću cijelog da ga izvuče. Ogroman je. Predobar je, ekipa, slime. Roze boje. Najbolji slime koji smo do sad napravili. Izgleda fenomenalno. I ubacivat ćemo još neke sastojke. I tata će praviti svoj slime. Samo što mi se polepio za ruke. Kako se rasteže, ekipa. Da se ne zalepi samo ekipa za sto. Evo ga, slime počeo da se stvara. I onda ga možeš pustiti meni da ga ja rukama... Šta ga bi? U sve ne moramo rukama. Nego ćemo sad odmah da ubacujemo sastojke. Brzo ćemo to da uradimo. Pa malo je reda. Još malo pene bi ja dodao. Sad ćemo da probamo. Malo još pene da probamo. Ekipa, naši slajmovi sad izgledaju ovako. Desni je tatin, moj je lijevi. Opet sam se ulepila. Trebate ga staviti definitivno u frižider, čim ga napravite. I izvući ću ovaj papirčić. Pčelice, perilice. Sad ćemo uvijek moje perilice u obliku pčelice. U sve zaboravili smo da stavimo klej masu u naše slajmove. Stavit ću sad u moj slime ovu klej masu koja izgleda ovako. Evo ekipa, stavila sam klej masu i u tatin slime. Ekipa, evo ih perilice pčelice i sad ćemo ih nekoliko ubaciti u naš slajmić. Evo ga. Ubacit ću još malo. A sad tata izvlači njegov papirčić. Ajde tata. I na njemu piše žuti slime. Možda će taj slime popraviti izgled našeg slajma. Evo ga ovdje. Evo kakav je ovaj slime. I nećemo ga cijelog ubaciti, ubacit ćemo polovinu. To. Sad ja izvlačim sljedeći sastojak. Ljubičaste roze, srebrne perilice. Ekipa, mnogo mi dobro ide. Da vidimo gdje može da biti. Evo ih ekipa.
Sve ćemo ih isčestiti u moj slime. Mislim da će biti prelep. A ovaj tatin žuti slime je potonuo. Ajde, tata, izvlači sljedeće. Ljubičasti kinetički pesak. Tati mnogo dobro ide. Malo samo, nećemo sve da stavimo. Lakše ćemo da promešamo. Uzet ćemo ovako. Odlično. Još jedno. Okružit ćemo ceo tvoj slime tako. Evo još jedno. Evo ga kako tatin slime sad izgleda. Sad ću ja da izvučem sljedeći papirčić. Nadam se da ću dobiti ovaj shaker ekipa. Od svih šljokica da Just Simple Man. Glitter shaker! Pa htjela sam glitter shaker, vidi. Glitter shakers. Uzet ću malo ovih. Malo ovih ekipa. Malo žutih. Malo zelenih. I malo pink. Mislim da je moj slime veličanstven. Tata izvlači sljedeći papirčić. Šareni flomaster. To ću ja da stavim ekipa. Ne znam da li ću uspjeti uopšte. Probat ćemo ovako. Wow, ekipa. Mnogo dobro izgleda. Ovo šareni flomaster je sa 3 boje i sad ćemo ga staviti tu. Mislim da je gotovo. Sad ja izvlačim sljedeći sastojak. Htjela bih ove konfetice koje sam se čuvala. Roza šljokice, sve šljokice su kod mene, neke sam htjela i staviti. Evo ih roza šljokice. Sad ćemo ih isčistiti u moj slime koji je predivan, sve isčistiti. Evo naša dva slajma. Sad tata izvlači sljedeći. Pročitaj. Na njemu piše šljokičasti lepak. Je li To je imamo mali to? lepak. Šta Imamo. je to? Evo ovaj mali. Hm? Nije pun skroz. Malo samo. Evo ga. Evo ga šljokičasti lepak. To je to. I sada ću da izvučem sljedeći sastojak za slime. Ništa! Ekipa! Ništa! Ovo sam napisala da tata dobije ništa. Sad tata izvuči. Šta je tata dobio i... Šećima plava lisica. Sad ćemo da je nađemo, nju sam ja htjela da dobijem i evo je. Wow. Staviti na ovaj tatini kinetički pesak, na stripce. U stvari, znate šta ćemo? Uzet ćemo ovaj kinetički pesak i napravit ćemo jedno stripce na kom će da živi ova lisica. Evo ga, ovdje će da bude naša mala lisica. Evo je ovdje, ulepila se već ovaj slime. A sad ja izvlačim sljedeći sastojak za slime. Htjela bih ove konfetice. Šljokičaste jesice. Da, znam šta je to. To je ova ekipa. Sad ćemo dodati to u naš slime. Mama, vidi moj slime. Mama. I sad ćemo dodati još jednu.
A sad tata izvlači. Da vidimo šta je tata dobio. Deda Mraz. Evo ga, Deda Mraz će se useliti u tatinu slajm. Pored ove lisičice. Ja nemam nijednog stanovnika, tako da bi sad želela ovu bebu. Nadam se da ću dobiti bebu, da je useli na ovo moje play ostrvo. Beba, ekipa! Bebu sam dobila, nju sam i želela, ekipa. Evo je beba koja će se useliti u moju slajmu. Sad tata izvlači svoj sastojak, jedva čekam da promesam ova dva slajma. Zlatne konfete, ja sam tela zlatne konfete, ekipa. Sad ćemo ih istresti u tatin slajm. Ne vidi se više Deda Mraz, ali ja našla sam ga. Sad ću da izvučem sljedeći sastojak. I da vidimo šta sam dobila. Snijeg, ekipa, oduševljena. Snijeg, evo ga. Kinetički snijeg ili kako se kaže ovaj snijeg? Ne znam kako se kaže. Evo ga. Nećemo ceo istresti, samo ovako. Joj, sve je počelo da leti, ekipa. Odletit će nam ceo snijeg. Ajde, tata, brzo izvlači sljedeći papirčić. Na njemu piše... Ne, ovdje samo malo. Da prvo samo... Ne, to je bilo. Nego samo da prikažem ekipi. I zadnji sastojak. Ta ide. Ništa, ekipa. To je to. To je to. I ekipa, evo naše dva slajma pre miksanja. I sad da umutimo moj slajm. Vau, ekipa, prepun je svega. Vau. Mislim da ću morati izvaditi moju bebicu. Samo da je uhvatim. Evo je. Nju ćemo izvaditi ovdje. A sad da umutimo naš slajm. Vau, ekipa. Ja bi ovaj slajm nazvala istopljena jagoda. Istopljena jagoda. Istopljena jagoda. Pa da, možda istopljena jagoda. Ili sladoled od jagoda istopljena. Šarenko. Da, tako je. Mislim da je ovaj slajm postao predivan. Više se ne lepi toliko za ruke. Evo ga, ekipa, progutom je sve šljokice. Mada neke se i vide. Mislim da je postao super. Ne lepi se toliko. I miriš. Miriše na penu za brijanje. Sad da se oslobodimo od ovog slajma. Evo ga, mnogo lakše se skida sa ruke. Sad ću da ga spustim tu. U moju činicu. Ili možda se zove Flamingos, ekipa. Može. To je mnogo dobar naziv. Sama se oslobodim ovog slajma. I onda miksamo tatin slajm. I evo, skinite ga sa ruku. Ekipa, sad ćemo da promutimo tatin slajm. Da li se neko seća ovog kleja od početka?
Ovdje sam napikala nešto. Wow! Predobar je slime. Wow, ekipa. Mada mislim da je moj bolje ispao sad. I mislim da postaje tamno plavi. Sad ću takav kašiku da izvadim. Wow, kakav slime. Predobar. Napala sam nešto. To su samo ove konfetice. A gdje nam je lisičica? I evo, napipala sam je. Evo je ovdje. Ovdje je. Treba ga dobro razraditi. Predobar slime. Najbolji slime. Kao i ovaj moj slime. Sad ćemo očistiti činiju. Mnogo dobar slime. Postao mnogo dobar. Samo što bilo nekaljka radila sve ovo. Evo je lisičica. Sad ćemo da staviti ovdje. Da čujemo sad taj magičan zvuk. Mislim da je ovaj slime sasvim dobar. Predobar ekipa. Mama, pogledaj naš slime kakav je ispao. Mislim da je super. Super se slijeva. Sad ćemo da očistimo činiju s ovim magičnim slajmom. Super je ispao ovaj slime. A sada da probamo moj slime. On se i dalje lepi, ali probat ću ga izvaditi odavde. Evo ga. Možemo ga dobro razjaditi. I ovaj slime je dobar. Ovo je još bolji od onog ekipa Katinak. Mislim da može još više se razvuče. Wow, ekipa. Čujte ovaj zvuk. Wow. Naši slajmovi su postali predobri. A prvi put kad smo pokušali isako je klepku, pa smo išli da kupimo drugi, pa smo probali ovdje napravimo slime. Pa se ispostavilo da smo trebali još malo pene i evo, uspjeli smo napravimo naše slajmove.
Ovo je tatin slajm, a ovo je moj slajm. Još jednom ćemo da čujemo ovaj zvuk. Samo da ga poskidam sa ruke. Evo ga. Taj magični zvuk kaže da smo dobro napravili naš slajm. Da vidimo koliko može se rastigne. Wow, ovaj slajm je najbolji da se... Ako vam se sviđa ovaj video, postavite like, subscribe, a mi se vidimo u nekom od idućih videa. Ćao ekipa! Ekipa i da mi da A još ona kad se skloni, a meni se vidi sjenka tamo. Evo, ovo je Beka, vidite ljudi, zdravo živjeli. Beko, Dosta, kako da se nam ovdje dosta.